Ovo nije rekonstrukcija škole, ovo je praktično pravljene potpuno nove škole koje će imati duplo veći kapacitet nego što je bio ranije. Od 2700 kvadratnih metara bit će sada 5200, znači skoro duplo više. Mislim da ukoliko ne budemo imali većih problema u toku zimske sezone, da će ona sigurno biti spremna, mislim građevinsku zimsku sezonu, da će ona biti sigurno spremna za sljedeću školsku godinu. Tako da možemo slobodno kažemo da ćemo dobiti zaista jednu novu, modernu školu koja bi trebala da ispuni sve potrebe građana u ovom delu Batajnice i ja se nadam na kraju na opšte zadovoljstvo da će i deca kad krenu u nju, ajde sad da kažemo, sa sigurnošću od sljedeće školske godine, nadamo se i ranije biti srećni i zadovoljni. Izuzetno sam srećan što sam u ovom momentu na ovoj poziciji da mogu da učestvujem u izgradnji ovakvog jednog objekta. Još jednu informaciju bih hteo da vam dam, jer se nalazimo u Batajnici, da iskoristimo, a to je vezano za radove na izgradnji saobraćajnice Nova 17 i Nova 47. Ostalo nam još tih 130 metri da se završi do izlaska na ulicu Pukovnika Milenka Pavlovića i to sada jeste veliki problem. Ja sam razgovarao čak s nekim opozicijnim odbornicima u Skupštini grada, su najavljivali proteste, ja sam rekao, mi ćemo probati da vidimo da li možemo zakonski to da uradimo dok se ne raspiše nova nabavka. Ispostavilo se da ne možemo tih 130 metara da uradimo. I mi ćemo po hitnom postupku raspisati novu nabavku po starom projektu, koja bi trebala da se drži završetak tih 130 metara do ulice Milenka Pavlovića, ali isto tako i rekonstrukciju treće trake i proširiti ulicu Pukovnika Milenka Pavlovića dužinu 250 metara i uraditi čitavu praktično novu semaforsku raskrsnicu. Do kraja januara očekujemo da bi to sve trebalo da bude gotovo. Ono što želim da vam kažem opet, također se tiče tog dela, da će se nakon toga raspisati nova javna nabavka za preostale radove koje nisu realizovani ovim prvobitnim ugovorom i u to spada rekonstrukcija Šangajske ulice sa svom pripadajućim infrastrukturom u dužini od nekih 400 metara iz pravca Ugrinovaca. Mi ovo drugačije, osim ovako, ne možemo da uradimo, a da bude po zakonu, da bude bezbedno i da bude sigurno.